Kada se pomenu ekstremni sportovi, veliki broj vas odmah pomisli na neko planinarenje ili penjanje. A ja pretpostavljam da mnogi nisu znali da je u stvari najekstremniji sport na svetu upravo ronjenje, ali ne ono klasično ronjenje sa svom onom opremom, nego totalno čisto ronjenje na dah ili ti apnea. Ivan Andrić, moj današnji gost, je upravo sportista koji se bavi ovim sportom i evo za početak, ja sam tako onako ukratko objasnila šta je to apnea. Da li bi ti mogao malo šire da kažeš našim gledalcima o čemu se radi? Pa da, pored što je to ronjenje na dah, radi se o sportu koji se dosta razlikuje od klasičnog ronjenja sa aparatima i sve se svodi u stvari na jedan udah, znači ronioc u različitim disciplinama naravno, ali svodi se na taj jedan udah gde ronioc uzima dah i sve što može da uradi, koliko može duboko da zaroni, koliko može da izdrži s tim jednim dahom ili koliko može horizontalno u bazenu da izroni metara, ali naravno sve se stvori na taj jedan dah, tako da ukratko to je to. Celokupna oprema koju ronioc ima na sebi je u stvari njegovo delo. Da, njegovo delo i ponekad peraja, nekad ne, ali u suštini to je sve odelo i ono šta može i koliko može. Koliko u proseku čovek može da izdrži bez vazduha pod vodom i koji je svetski rekord? Pa, normalan čovjek, koji ne trenira to, može da izdrži recimo maksimalno negde oko minut i 15, minut i po, a s nekim solidnim treningom se izdržava po 4 minuta, 3-4 minuta, a svetski rekord je 8 minuta 58 sekundi i drži ga jedan Nemac, Tom Sitter, tako da, ali mislim da će on biti ubrzo pomeren, tako da radi se i po 9 minuta. Ti imaš 23 godine i jedan si od najmlađih ronioca na dah u našoj zemlji. Koji je tvoj rekord i šta možemo da očekujemo za nekoliko godina? Koliko ćeš dugo izdržati bez daha pod vodom? Pa, rekord u našoj zemlji je 4.35. Moj lični rekord je, ja sam radio po 5,5 minuta, 6 minuta apneje, međutim, to su sve nezvanični rekordi. Jedno je na bazenu i na treningu, a drugo je skroz na takmičenjima. Tako da na takmičenjima za sada zvaničan najbolji rezultat je bio 4 minuta i to je bilo pre nekih 2 meseca na takmičenju u Zagrebu, na kom sam bio, ali kao što ste u stvari ti rekla, ja imam 23 godine i nadam se da u nekom skorijem periodu da će se to naravno s nekim dobrim treningom poboljšavati, pa ćemo videti.